A Šone, gdje je tu? Jesmo blizu, čoveče? Putujemo već... Po, trebalo bi, evo ovdje po mapi ispred nas je Međede, je petoga tu je, e! Šone! E, brate! Ne, nešto čudno vidim. Pa i meni se nešto čini, gdje tu, ajde malo sa strane, tu, tu. Ovdje, da se usimrimo. Op, ajde, op, dobar. I, au. Šta je ovo, Šona? Impe! Molim! Šta je ovo, čovječ, je li moguće ovo? Kakva je ovo, rupetina, Šone, brate. Buraz. Pa gdje je ovo? Impe, molim te, dođi ovamo, brate. Impe! Ha! Dođi vam, dođi vam. Ovo, ne valja. Pa vidi, vidi, buraz, mape je bila našta liči, vidi. Da vidi. Pa vidi čovjek, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa nije ni čudno, ali nije mi baš ni sa konto da ću ovo da nađem. Ljudi, dobrodošli svi u novu epizodu nečeg čudnog u Minecraftu, razumiješ? Vi obavezno ostavite like na ovom videu, znači ajmo barem 9 lajkova na ovom klipu i lupite taj subscribe. E sad, Impe, slušaj me dobro ovako, Roki. Znači, ovamo je bilo selo, izgleda da od kuća nije ništa ostalo. Šta je ti mene kad slušaš, šta je? Ja tebe kad slušam, logično da će nešto čudno da se desu. Gdje ti Međe da jedan? Evo idem tu. Ajde ovamo, dođi ovamo. Put te posluša da idem ovamo, gledaj si ti normalno. Pa buroz! Znaš ti šta je ovo moralo da bude ovdje da bi se ovo desilo? Pa ne znam, zato ti kao, pa mislim ništa nije jasno, ništa nije jasno Međe da je. Vidi ovo dole, vidi ovo dole. Koji? Vidi ovo dole. Ou. Impe, majmune jedan, majmune jedan, pa kako će vrati al sad? Ne znam, izmisli. Ja magareta, majko moja, ljudi moji, izvinite, molim vas, znači vraćo, ova nije normalna. Evo, sad ću kopat, sad ću kopat. Na šta ti ve, bro, kopat, dak te nogo mogla udari, Murad. Ajde, marš, od... Murad, nemoj to rad, to bi odkažem, halu. Ljudi, izvinite, molim vas, znači, a kopi to uradi, znači, tu svoj odfiru, Murad. Evo, brate, ja ne vjerujem. Evo, marš, odabi, od... Odabi, gove, da jedno, nemojte nogo mogla udari. Šone, pa poginut ćemo ovdje, ajmo da prespavamo, ajmo da prespavamo. A buraz, vidi ovdje, molim te, vidi ovu. Sada vidim. E, vidi ovu. Dođu vam, blada. Ma baću te odavde, kata. Oj, rana, joj, rana, voda, vatra. A dobro, sreća, nismo gladni. Kakve kuće, od kuće nije ništa ostalo. Nigdje kuće nema. A, ima jedna kuća im pečitava ovamo. Halo. Ima jedna kuća, eto super. Ima možda, jedna možda kuća ima i to je to. Pa ja se nadam, iskreno. Da se ovo radiš? Požar će izbit, požar će a, izbit. A neće, kad nije... Impe. Malo krevet. Ima. Na jedan krevet. O, e. Majmune, jedan pošto... Šta se... Pa ja bi legu, pa ima valjda krevet tu, gdje vid majmune. A, evo tražim, ali što ne... Ima. A, jedno dole kuće, jedno dole kuće. Ima, ima još jedna kuća. Ništa, slušaj. Ja ću prespavat u ovo, ja ti u to, ako ima uopšte, znači kreveta. Sam nadam se da ima, čekaj da vidimo. Ajde vidi, ima, to Roki, to Roki da ja ne idem džaba dole ljudi moji, evo Lego, prespavu, lajkujte video. Tako i ja se iskreno nadam, ali ako bude nikom ništa. Što ne i dalje kiša pada. Imen se čini, ali prestaje, to je to, odlično, perfektno. E, buraz, Impe, e imamo ovdje neko dugme, ček. Pritisni, a! E. Šta je ovo? Buraz! Što ne? Impe! Šta je ovo, Roki? Šta ja znam šta je ovo? Buraz mi u drugom selu, ljudi moji, šta je se ovdje desno? Što ne? Ne znam, mi sanjali, druže, ma kako balansam, ajmo možda sad sanjamo, alo? Ej! Uuu, oh. Evo ga, kres neki. Alo! Emeraldi! Ej, halu! Hljep! Ej! Nemoj majmun jedan, nemoj bladan sa konju jedan, nemoj. Aha, do, vid majmun, vid prokleti, pa se uzao, pa ja ne vjerim. Ja, pa naravno, ja ne vjerim, ljudi moji, dobro, dobro. Šone, nego dem ti meni reći šta ćemo sad, šta ste u šaren? Šta sam šaren, ba, majmun? Šta ste uprošarenio, čovječ? Halo, to si ti kretin, jedan, znači, evo tebe, ti se ovam ubijelio nešto. Jel da, ljudi moji? Ja, pa ja, ubijelio, dobro se rekao. I ja, ljudi, šta je ovo, gdje smo mi, vidi ovu Roki. To je komandni blok neki, čovječe. Da, nešto... Vidio ovo mi djelo isto ko za sponanje onog videra, razumiješ, samo glave, fale mi mjesto komandnog bloka. Pa to je to nešto veoma čudnovato što bi se reklo, Roki, ali stani, Bajimpe, stani, Buraz, da istražimo mi detaljno ovo selo. Ja mislim da sam vidio nešto ovdje. Šta si ti vidio nešto, gdje si vidio? Čekaj, gdje smo... Au. Šta je? Impe. Pa nije valjda smora ovo spuno. Ne. A? Ne, uništit ćeš. Pa šta? Da nam treba sekira ili nešto. Ili pikeks. Pa šta će majmune jedan? Pa možda moramo ondje da... Da aktiviramo, jel? Aktiviramo. Hajde vidimo šta će biti ljudi, moj znači odmah uzmamo. Evo, normalno, ko će ako neće ja... Joj, buraz. Šta je bilo, šta je? Šta je među... Sam na tvojom mjestu... Ja to ne bi radio. Što?
Pa pa provjeruj ovaj chest ovdje. To je priprema, ja bih rekao da je to opasno. Ljudi moj! Seljaci nam ostavili sve, izgleda da žele da im spasimo selo, da se ne desi ko ono malo prije što se desilo. Čekaj, čekaj, pa uzmaj ti, šta je se malo prije desilo? Aha, ono samo što poznate. Pa jesi vidio one rupe, uništeno selo? Pa vidi Buraz, vidio sam, ali pazi, ono impe neka nevjerovatna eksplozija bila, razumiješ? Znam, vidio sam ja, ali... Zbog te eksplozije mi smo i krenuli u istraživanja, ljudi moji. Pa jeste, tako je, ali ako će se to desiti u ovom selu, ja bi bježao odavde. A znaš šta bi ja volio, brate? Volio bi da ja to vidim uživo, znači da se, mislim, ono, razumiješ? Ako je već se tu nešto tako desilo, razumiješ da se desi ovdje? Slušaj, ako slučajno poginemo, slučajno, Buraz! Na neki krevet da budemo ovdje, da ostanimo. Vidi ovo, ja ovog udaram, Buraz, pazi ovo, ne možeš ovo, pa ovo mač slab neki. Hop, vidi ovo. Al zato ovaj mač može udarat koliko će, gle, gle. Šta koliko će? Nema delaya ono. A nema delaya, stan da vidimo. Ovo, i ja, impe. Eto, hajda mu nisam, rekao. Buraz, evo me ovamo. Pa nisam očekivao, Buraz, nisam očekivao da... Dobro, uzmite sve stvari, rekao sam ti konju, klikni na krevet da ako umreš... Ma ne vezi, dobro je to sve u redu, bukvalno sam na jedan klik se vratio do tebe, tako da lagan sam. Znači vidi, sad definitivno znamo jednu stvar, ovo nije bio san, znači ovo nije bio san. Ovo nije bio san, imamo jabuke, izgleda će nam to enchantovane jabuke. Buraz, ajmo malo da ubrzamo ovu, znači ovaj proces, znači iskreno nisam ništa napravio, ja snadam da ćeš ti ne... Pa evo Buraz, evo pravim, evo. Evo, sjekarica je tu, znači i to iron sjekarica, vjerovo ti ili ne vjerovo, dobro. Iron. Već mucam pa i ubio onog majmuna, dobro. Jedna glava je tu. Nema izgleda, trebaju tri glave. Tri glave, pa sad ćemo vidjeti, znači, evo jednu ćemo u sredinu. Hop, dobar. Ne tako. Ajde ba majmune, kada je biti. A ne može nakrivo biti, ne može nakrivo. A budali je čeka, pa što je i ti ne postavi onda konjino je... A Buraz, nemoj, ti truliš 100% ljudi, on truli. Ne, nema problema, ba. Kad je neko govedo, on je govedo. Moraš na sredinu. Evo vidi ovo, sreda ne može biti veća. To je to. Odlično, je sad, znači gdje su još dvije glave? Čekaj, možda nema, treba sam button da ovo aktiviramo i to je to. Ajde da probam. Pap! Neće. Ništa ovo ne radi. Ja bih rekao da, no funkcionari. Odlično, dobro, gdje su glave, šta je, kako je, halo? Šta ja znam gdje su glave tražića kada ja napravim nešto nekogalata. Buraz, u ovoj kući nema ništa. Zanimljivo, zanimljivo ljudi moji. U ovoj kući nema ništa, odlično. Šta ti praviš, kakav alat? Hoću malo nečega, evo ako da imam bilo šta, pikex neki, tako to. Impe, našao sam jednu glavu, ej, halo. Da, tu je Rocky, znači jedna glava, odlično. Ovo, sad nema još jedne glave. Gdje si je našao? Evo ovdje na ovoj, dođi. Ajde uzim tu glavu, dolazi vam. Evo, dolazi. Evo vam. Dobro. Eno na onom gore, vidim ja crno nešto, rekao što je na ono glava. Dobro, Rocky. I znaš šta me zanima, Buraz? Znači, ajde, dođi vam. Zanima me sad na koji će ovom princip da ide i da funkcioniše. Znači, ti ćeš da postaviš, evo ja ću ovu da postavim glavu, a ti posljednju postavi. Ali idi mi donesi. Buraz, jel ti sprdaš sam? Pa nemam, kako će uvjet, nemam sekiru. Evo cjekra, evo. Ovo ne vidi ga što se zbaši. Jabu, dalje, čekaj. Pa nema potrebe. Pa Buraz, ja sam ovdje dvije glave postavio za razliku od tebe, međete i jedan međetski. Jel tako, ljudi moji, tako je. Znači, odlično, ja nisam. Prva, naravno, gledi, idemo. Ajde, da vidimo, e. Ajde. Četiri. Ajde, op. Sad. I, pa šta je ovo, bajim? Pa mi smo u džabo radili. Ovo nešto ne radiš. Šta bolo ne radim? Možda šta se ovo zeznut ponjer? Šta ću zeznut majmune jedan? Ja kontam da drvo smijete. Uništi. Evo, rušim lišće, ti ruši to. Op, sad će ono, vidit ćeš ti sad. Staraj sad ludlo. Ima idol ovo. Ruši ovo. Aha, misliš da i to smijete. A smijeta sigurno ovaj blok. Smijeta. Ruši. Ajde, sad ćemo da vidimo. Brate, mili... Ajde sad će radit. Vidi, ja sam sretan što ne radi. Ma mora rad, Buraz, nemoj biti sretan što ne radi, mora rad, ajde. Ajde, postavi glavu. Hop! I ništa, dobro. Ajde vidimo će li sad ovo krenuti, ja ne znam što neće, brate, mili. Ha, što ne? Impe! Evo ga, radi, pa ništa. Brate, mili. Dobro. Šta je ovo, Impe, puni mu se health. Vidi ga, Buraz, alo. Vidim ja. Vidio, marš pa ime, marš, to je to, impe, šta je ovo rok, možemo ga gađat mi sad, ne može ništa, ovo se nešto puni iz nekog razloga, pa da, ja govorim malo prije,
Šta sam rekao malo prije, ti ponavljaš za mnom i to ljudi ne sluša me ništa. Au. Brate, čekaj, možda se mora napuniti. Da ga ubijemo, ako se napuni i gotovi smo, ja mislim. Ima možda da smo gotovi. A vidiš što drži komandni blok u ruci. Pa i, bravo, Međede, sad ti skonto, sad ti skonto. Udaraj, udaraj. Džaba, volam ga, udaramo, poraz, ne možda ništa. Odmakni se, Šone, ja bih rekao da se treba možda odmakniti. Nećeš ništa, Desbo, o, možda će eksplodirat. Impe! Impe! O, buraz, impe! Impe, help! Upa moć! Buraz! Upisava me, Šone! Pa imp... Jedi, jedim! Brate, ne mogu izaći odavde! Preglasno mi je sve! Buraz, gađaj ga u glavu! Ja ću umret taj, brate! U glavu ga gađa, nema umiranja, buraz! Gađam! E, evo ga, ispustio me za malo! Uoko, uoko! Uništio sam ovo jedno, uništio sam jedno! To, i ja sam! E, evo me dole, evo me dole! Uništio sam još jedno! Impe! Umreću! Impe, sve mi je ljubčasto, buraz, sve mi je ljubčasto! Ljudi moji, braćo moja, šta je ovo? Impe, halo! Šta je? Buraz, mi moramo pronaći nešto da bi ovog majmuna ubili. Pa šta ćemo pronaći? Pa ne znam, buraz, gledaj, gledaj malo po postelu. Gledaj malo po postelu, možda... Šta na vrhu majmune, šta na vrhu? Mislim, gore, daleko je... Pa otkud, jađa će biti ako nije, vidim ja da je gore, ja bolja majku. Brate, mili, ja ne znam šta treba da radimo sad, kako ovo da riješi. Ne znam, buraz, meni je igrica preglasna. I meni je. Znaš šta ja kontam, buraz? Možda moramo imat neki ultimativni TNT, ako me razumiješ. Ako me razumiješ, šta ti hoću reći? Ako me slučajno ne razumiješ... Šta je, buraz? Šta je ovdje? E, pa to je to što ti ja govori! Imaš ti flint and steel, slučajno, Impe! Šta je ovo je bijelo? Ma ne, vezi je što je bijelo, ništa se ne dešava, buraz. Ovo će da pukne! Stani, stani, sad ćemo vidjeti. Evo, napravio sam ja button. Ajde! Ali ne možeš se uaktivirati. E, de mi sasvim slučajno mi daje flint and steel, ej. Evo ti! Impe, sve muto nešto, buraz! Ime nije... Šone, ovo će pukniti. Šta će pukniti? Ovo će pukniti, Šone! Nećemo! Ne treba nama flint and steel! Impe! A, bježi! Impe, sve mi muto, ljudi! Impe! Šta je ovo? Šta se... Buraz! Dešava! Ja mislim da sam umro, a ti? Pola srca! Eto. Impe! Ja sad ne znam... Buraz, čekaj, moramo uhniti mu. Čekaj. Brate, mili. Buraz! Pa ovo je se desilo sa onim selom isto. Ja bi rekao. Ljudi moji, dole u komentarima napišite da li ste ikada vidjeli strašnije stvorenje u Minecraftu. Ja mislim da niste. Selo je nestalo totalno, Šone. Moka šta selo mećete... U ovom ne možemo ništa, mi smo mrtvi, jedino u krijeću. Čekaj, pa stan, daj da probamo da ga ubijemo nekako. Evo uzijet ćemo, evo sa tridentom ćemo ga ubiti. E, ja možda ću ga dan ubiti. Buraz. Gledajte ljudi moji ovog stvorenja, bukvalno ovo je nevjerovatno. Braćo, moja vidi stvorenja je ovo. Buraz, ali ja ga pogodim u glavu sa tridentom, njemu ništa, ej. Jelko? Malo te ko šamuti i to je to. Joj, koliko je ovo glasno, mogu sam, mislim, ljudi moji, nadam se da vam nije previše smetalo. Ali svi joj, koliko je bilo strašno, čovječ. Ne. Ali stani, ti sad sve to dan, jel tako? Ja. I bez obzira na dan, znači on je i dalje tu i glasanje, razumiješ? I opet nije dan. Kontaž da ti govori. I još ga ne možemo u krijetivu ubiti. I još ga u krijetivu ne možemo ubiti. Ljudi, ako znate kako da ubijemo ovog majmuna, brzo nam napišite dole u komentarima i bukvalno u sljedećem videu ga ubijamo. Tako jer je. Ono što da ne. A vi posjetite Impetov kanal, šta ja znam, lupte i njemu tamo subscribe i to je to. Aj zdravo, boj.